Sviđa mi se ovo. Mesto ja vas da pitam, jel može? Meni kažete, može. Jeste pa dobro? Moram kad sam na televiziji da pitam, vi ste domaćini, da li sve funkcioniše, tako da eto. Politikolog, dr. Marija Đorić, jel tako? Ja sam vas gledao na nekim drugim televizijima i ja sam rekao, kada ću ja dobiti tu priliku da pričam sa Marijom? Čini mi se da, da ste oštri, brzo misleći, a vrlo nekako rašklanjavate dobro situaciju. I ja se pitam, da li bi Roze Karmin, Roze Sako ili ženska intuicija bolje funkcionisali u ovom vremenu nego što ovi muškarci rade nama danas? Pa znate šta, mnogi kažu da je politika predominantno muška sfera, međutim ne bi se ja složila kad pogledate upravo neke žene, recimo iz Finske i Švedske, donose neke onako vrlo bitne odluke koje će izazvati neke tektonske pokrete. I ono što možemo primetiti jeste da možda muškarci upravljaju svetom, ali kad vidite ko su im prvi saradnici, pa to su žene. A ko najviše radi, radi vaš prvi saradnik. Tako da mi smo nekako povezani, muškarci i žene, ali svakako mislim da neke stvari kad se kažu na lep način izazivaju neku možda lepšu reakciju i u političkim i u međunarodnim odnosima. Pa ja sam uvek za taj sofisticiran ženski pristup koji bi možda dao neke dobre i bolje rezultate. Samo malo, nećemo da se vraćamo u istoriju i znamo sve što je prethodilo. Da li je ikako postojala mogućnost i za lep način i za lepši narativ, a da se ovo ne desi ili ovo moralo se desi kako god da se razgovaralo, jer tako kažu idu te agende koje su planirane. Pričate o ukrajinskoj krizi. Da. Naravno, evo sad smo vidjeli u Davosu dva pristupa. Prvi pristup koji je onako jastrebovski, da kažemo, je superioran, koji kaže da treba nekoga uništiti do kraja, odnosno Rusiju. I drugi koji je bio malo suptilniji, to je onaj Kissingerovski pristup. Ja kao politikolog uvek se zalažem za taj dakle, diplomatski, mekši, fini pristup i realistički pristup koji kaže da sa Rusijom treba pregovarati. Ako ni zbog čeg drugog, Boško, onda da ne bismo svi potonuli sa brodom koji tone, jer smo svi povezani po sistemu spojenih sudova. Ako bude kriza u svetu, nikome neće biti dobro, ni onima koji su na jednoj, ni onima koji su na drugoj strani. Ja uvek mislim da je moglo bolje, ali znate šta je problem? Problem nisu ljudi, problem nismo vi i ja, narod. Problem su političke elite. Ja sam tu malo rezignirana. Jer, pazite, kad bude nestašica struje, kad nestane šećer, brašno, a desit će se to, bit će puno problema u budućnosti, iako nam je teško da poverujemo. Da li mislite da će neki političar koji pripada svetskoj eliti se smrzavati ili neće imati šećera ili neće imati hrane? Ne, oni će živjeti odlično. Ali će im se tresti fotelje. I to je ono što će sigurno biti. Pa i to je neprijatna situacija. Za njih 100%, jer jedino o tome brinu. Ali ajde da pričamo o ovome kad kažete na tom sastanku je već bilo drugačijih stremljenja. Ono što već svi znamo i na svakodnevnom nivou da više čak i politika Evropske unije nije unisona. Kao politikolog, kao neki analitičar, dajte nam presek trenutnog razmišljenja ili trenutne oštrice Evropske unije. Postoji li ili je potpuno sad pitanje? Iako mnogi žele da prikažu da Evropska unija je jedinstvena, ja se ne bih baš složila sa tom konstatacijom, ali bih rekla da generalno Evropska unija, vidite, vodi jednu politiku kao jedan maloletnik kome je potreban stalno neki staratelj da mu govori šta da radi. Ja mislim da to nije dobro, jer, znate, svaka zemlja ima svoje interese i potpuno je apsurdno da se vi vodite interesima nekih velikih sila, makoliko one bile dominantne, makoliko vršile pritisak na vas. Kad pogledate u Evropskoj uniji, mali je broj zemalja koji vodi svoju suvislu, samostalnu politiku. Eto, tu je, na primjer, Orban, Mađarska. Mnogi ga optužuju da nije dovoljno demokratičan i tome slično, ali čovjek štiti svoje interese i interese svoje zemlje. Pa zar nije to suštinski princip, dakle, vitalnih nacionalnih interesa? Međutim, Evropska... Kada su u pitanju vitalni nacionalni interesi? Naravno, kada su u pitanju. A vi pravite kompromise oko nekih stvari koje nisu suštinske, oko nekih koje su možda periferne. I to je ono što se meni oko Evropske unije ne dopada, ali ajde da se bavimo onim što se tiče direktno nas. Prvo, Evropska unija nije jedinstvena po pitanju statusa Kosova i Metohije. Dakle, imate 5 zemalja koje ne priznaju, tako da bih rekla da Evropska unija se nalazi u svojevrsnoj krizi, ali šta da vam kažem, šine su postavljene, mi idemo ka Evropskoj uniji i voz je već krenuo. Je li tako izgleda? Pa tako izgleda, ali u današnjem svetu, Boško, sve je toliko dinamično i nepredvidivo da je sve moguće. Ajde po pitanju samo Ukrajine, samo malo da analiziramo Evropsku uniju. Gde tu ta unisonost najviše štrči? Koje su to velike sile koje sad ovog trenutka kažu ipak moramo da razmišljamo o sebi, ipak ovu situaciju moramo da podvedemo pod znak pitanja? Ajde da iz početka nekako... Da razmislimo ako ništa drugo. O odnosima i o stremljenjima i o načinu.
Pa prvo tu je Mađarska, kao što sam rekla, koja je, rekla bih, najveći tu faktor nestabilnosti kada reč o spoljnoj politici Evropske unije. Orban, koji je predmet mnogobrojnih kritika, ali da ne govorimo samo o Evropskoj uniji, ako dozvolite, malo da kažemo i šire, i Evropa, jer i Turska je Evropa svakako, koja je vrlo bitna sila, pa i dakle vidimo da turski predsjednik kaže pa i mi imamo svoje interese, pa i mi zavisimo od Rusije, pa uvozimo 1/3 gasa, pa imamo veliku inflaciju. Pa onda imate, na primjer, interesantan status Austrije, Švajcarske. Zašto sam te dve zemlje izdvojila? Vidite, one su percipirane kao neutralne. Svaka na svoj, doduše, specifičan način, ali vidimo odjednom da Švajcarska uvodi sankcije. Dakle, prekidamo sa tom neutralnošću. Austrija se i dalje drže, ali treba reći da ona uvek naginjala, naravno, zapadu po prirodi stvari. Međutim, Austrija je... Nije se ona slučajno i opredela za tu neutralnost 50. godina, jer joj je pretila situacija da bude podeljena kao Nemačka. I onda se odlučila za tu vojnu neutralnost. Dakle, svaka zemlja se vodila svojim interesima. Ali vidimo da svako ko odstupa od te glavne matice, da će biti izložen određenim političkim pritiscima. I sada važi ono pravilo koje ja baš ne volim mnogo, a to je ko nije sa nama, on je protiv nas. A znamo čije je to pravilo. Znamo, pa veliki diktiraju ta pravila. Samo da pitam, još kao bitni činioci se navode Francuska i Nemačka. Tako je. Koja je sad trenutna pozicija Nemačke, obzirom da je ona jedna od činilaca koji je ipak doprinio da rublja ne padne toliko nisko, nego da se nivo rublje ipak drži na jednoj visokom nivou i da nekako ceo taj inicijativa Rusije da zadrži nivo svog novca ostane validan. Nemačka je motor Evropske unije, najmoćnija zemlja u ekonomskom smislu reči i ono što se nas tiče, Nemačka je najveći investitor u Srbiji. Dakle, Nemačka je nama jako bitna, a rekli bih gdje smo i mi nekako bitni Nemačkoj, jer je njihov stav, vidite da mir na Balkanu, na Zapadnom Balkanu, znači mir u Evropi. I hvala im na tome što su shvatili važnost našeg regiona. I stručna, kvalitetna i jeftina radna snaga blizu naših granica. Nekako i ta pozicija, koliko god mi voleli da nas oni cene zbog nečeg drugog. Pa dobro, Nemci su vrlo pragmatični i mi znamo kako oni funkcionišu. Mi nismo baš uvek tako pragmatični, možda smo više emotivni, možda smo više iracionalni, ali i to ima nekih svojih prednosti. Što se tiče Francuske, ona ima sad malo, rekla bih, drugačiju poziciju po pitanju proširenja Evropske unije. Mi smo videli da francuski establishment, recimo, insistira na nekoj političkoj evropskoj zajednici i ja sam rekla da to meni liči na jednu ne više čekaonicu gde mi sad ono koji smo aplicirali za Evropsku uniju treba da čekamo da nas... Znate kao oni lekari kad treba da vas prozovu pa vi tražite neku vezu pa ulaze drugi preko reda. Mi sad više nismo ni u čekaonici. Mi smo sad u nekom predvorju tamo, u nekom dvorištu, negdje iza kuće. Postavljene šine. Pa postavljene su, ali treba neko da nas pozove. Treba da se desi. Tako da i Evropska unija, recimo, po pitanju proširenja ima različite stavove. Tu su neke zemlje, kao što je Francuska, koje nisu baš oduševljene da dođu u susret sa novim problemima, sa Zapadnim Balkanom, to smo mi. A Nemačka opet insistira na malo drugačijoj politici. Pa vidjet ćemo šta će prevagnuti. Vidjet ćemo. Ali smo stvarno, ne između dve, između tri, četiri, pet, vatri. U situaciji kada neki kažu da u novom svjetskom poretku Evropska unija je prošlost, vi kažete... To je jedno filozofsko pitanje. Pa ja doživljam Evropsku... Očigledno se na nivou filozofija, pošto ništa nije racionalno. Naravno, ovo je jedna opšta histerija danas kad pogledate međunarodnu političku scenu, ali kako ja vidim Evropsku uniju? Pa vidim je kao brod koji tone, ali još uvek nije potonuo. To je onaj Titanik gde imate alarm, brod tone, ali još uvek ima nade za nas koji smo na brodu, odnosno za njih koji su na brodu, a mi smo negde već u moru i čekamo neku slamku spasa. Eto, to je otprilike neka priča u kojoj se nalazimo. Jako teška pozicija naše zemlje. Treba nam mudra politika, treba nam jedna analitična politika i za šta god da se odlučimo, mi ćemo snositi određene posljedice. Neki dan kada je bio jedan istoričar ovdje kod nas, vanredan mlad čovjek, pričali smo o tome zašto je onomada Titova Jugoslavija mogla da ostane neutralna, a sada mi tražimo taj isti put, a nekako nam se ne da, niko ne dozvoljava. On kaže, zato što je ta i takva zemlja, Jugoslavija, bila mnogo bitnija za Evropsku uniju, za Evropu kao tako, nego mi danas kao činilac. Koliko je realno da uspemo da isposlujemo, tako da kažem, ideju da ostanemo neutralni?
biće jako teško. Biće jako teško. To je pozicija koja nam trenutno najviše odgovara, jer nemamo izlaza. Ako se budemo priklonili, dakle, u potpunosti Evropskoj uniji, što je naš put, mi ćemo doći u klinč sa Rusijom, koja nam je garant teritorijalnog integriteta za Kosovo i Metohiju, koja nam je vrlo bitna za energetiku, za gas, jer mi smo 100% zavisni od Rusije. Oni koji nam nude da prekinemo odnose sa Rusijom, ja pitam koju nam vi alternativu dajete. Dakle, mi možemo da vodimo računa i o tuđim interesima, ali ne možemo da se borimo za tuđe interese i da volimo više nekog drugog nego li nas same. Prosto to nije prirodno. Biće jako teško i zaista ne znam šta će se dešavati, ali ja bih mudro sačekala da vidim kako će se odvijati situacija na globalnom nivou. Jer vidite, sada se polako stvara i problem u Kini. Ja mogu da predvidim da će eventualno neki potencijalni sukob, tenzije se javiti oko Kine i Tajvana, sudeći po izjavama visokih zvaničnika i američkih i kineskih. I ako se to bude desilo, to će biti zaista uvod u nešto mnogo ozbiljnije. Mada, znate, ja sam jedan od onih koji već ima tezu da Treći svetski rat se vodi, doduše malo drugačijim sredstvima, i novi ratovi neće ličiti na one stare. Nama se mnogo, iako kad kažem rat, ne može ništa da nam se sviđa, ali mnogo nam se više dopada taj hibridni rat nego ovaj realni. Da. Ono što, kada smo rekli, ovo sa Ukrajinom je moralo da se desi, opet nam inicijativa i ta neka kritika ili nota predsjednika Bajdena Kini ili u podrška Tajvanu čini kao potpuno dolivanje ulja na vatru. Je li realno da zbog nečijih agendi se taj sukob proširi? Ja mislim da je realno. Ja očekujem proširenje sukoba. Možda neće biti svi sukobi konvencionalnog karaktera, kao što ste vi lepo primetili, ali će, sigurno sam, ti sukobi biti na više nivoa. Jer da biste ratovali sa nekom zemljom, da biste je degradirali, da biste je oslabili, pa ne morate da koristite uvek oružje. Možete da koristite razna sredstva. To se naziva subverzivni delovanje. Dakle, možete da podrivate njenu ekonomiju, njenu sigurnost, njen obrazovni sistem. Pa znate kad su velike imperije počele da propadaju? Kada se pojavila korupcija, dakle, u jednom izrazitom nivou i kada je došlo do nemorala. Kad su Feničani pronašli novac. Možda i tako, ali šta je suština? Svi govore o toj krizi, dakle, pre svega ekonomskoj krizi koja zaista će biti evidentna, ali niko ne govori o krizi morala, koja je najbitnija. Dakle, kad ljudi izgube dušu, kada se srozuju u tom ljudskom smislu reči, govorim ne samo o ljudima kao individuama, govorim o državama, onda zaista dolazi do onih cikličnih, nažalost, događaja u istoriji kada jednom u nekoliko decenija ovaj svet uđe u veliki rat i kada poput Noeve barke ponovo krećemo iz početka. Ali ja se zaista nadam da oni koji žele da vode ratove, da imaju svest o tome da će i oni isto biti okrnjeni na ovaj ili na onaj način. Dakle, u pitanju su veliki ulozi između istoka i zapada. Ja sam često govorila da to nije više sukob samo za pitanje geopolitičkog, geostrateškog položaja, već je to pitanje vrednostnog sistema. Dakle, imamo sukob između globalista i suverenista. Ko će pobediti? E, vidite, onaj ko bude pobedio određivaće kako ćemo vi i ja živeti, na koji način ćemo funkcionisati, kakve će nam plate biti, kakav će nam vrednostni sistem biti. Mi smo tu mali i uprkos velikim pritiscima ipak treba voditi svoju politiku, zato što mi nemamo drugog izbora. Da. I sad kad pričamo o tome, ajte onda kratkoročno, pošto očigledno da nemamo ideju šta može da se desi kada je barut u vazduhu, bilo koja varnica može da zapali vatru. Šta ćemo mi? Kažu, mnogo toga zavisi od ovog nekog razgovora sad za vikend, da li će ga biti, neće ga biti. Neki mediji tvrde jedno, drugi mediji tvrde drugo. I koliko u prilog kvalitetu i pozitivnom ishodu razgovora govori i ta protestna nota Zaharove ka našoj premijerki. Da, pa lepo sam rekla, mi se nalazimo između dve vatre. To vam je ono, znate, kao devojka kad se nalazi između bogatog i pametnog ili uspešnog momka na drugoj strani. Ja ne znam, ali vi mi rećete. Koga da izaberemo? Pa nisam bila nikad u toj situaciji, ali meni liči upravo na tu situaciju. Šta god da izaberemo, kajat ćemo se za nešto. Ali kada govorite o toj protestnoj noti, to je interesantno. A otprilike u isto vreme, dešava se da dobijamo packe i od Rusije, kada je reč o tome, a mene je mnogo, mnogo uznemirila izjava gospodina Klička o tome da je poredio nas zapravo u kontekstu
dešavanja, dakle da se oni bore protiv okupatora kao što su se Albanci borili protiv Srba. Dakle, mi smo loši momci i u jednoj drugoj priči. I pošto sam inače i ljubitelj boksa i pratila sam gospodina Klička ranije, jako sam razočarana u tom pogledu, ali ja razumem zašto je to on rekao. Vidite, on, bez obzira što je vrhunski sportista, on je ipak jedan politički diletant. Iz njega, rekla bih, vrišti neznanje političko. Iako je on obrazovan u tom sportskom smislu reči, završavao neke škole, ipak bi bilo dobro da znamo da li je to zvaničan stav Ukrajine kao države ili je to njegov gaf. Jer zaista je ružno to što je rekao, pokazuje jedno neznanje i ja bih rekla da je Srbija zaista prijateljski primila i ukrajinske izbjeglice i da smo zaista pokazali da saosećamo sa ukrajinskim narodom. A što se gospođe Zaharov tiče, pa naravno da svako se vodi svojim interesima i naravno da ćemo biti pritiskani sa jedne i sa druge strane. I ono što Rusiji tu ne odgovara jeste da ona ne želi da bude poređena sa agresorom. Vidite, Boško, da svako ima pravo na svoju istinu. Pa onda valjda i Srbija... Jedino takva istina i postoji. Pa valjda i Srbija ima pravo na neku istinu. Ja sam isto govorila o Evropskoj uniji. Sve je to lepo i mi želimo da budemo deo Evropske unije. Mi smo jedan evropski narod koji je, rekli bih, dosta i zadužio Evropu i u Prvom i u Drugom svetskom ratu i Srbija je bitna zemlja i na Zapadnom Balkanu i šire, bar kao garant stabilnosti i radimo na tome. Ali mora i ta Evropska unija malo da nas poštuje. Ne možete samo onako da nam tražite brutalno neke stvari, ne dajući nam alternativu, tražeći velike ustupke, a onda prosto radeći na našu štetu. I onda se pitaju zašto građani sve manje su za Evropsku uniju. Pa zato što, vidite, mi smo jedan slobodarski narod. I ne znam koliko je to bilo pametno što se tiče nekih stvari, ali je bilo iskreno u našoj istoriji. I želimo samo malo poštovanje. Ajde da vratimo ovako. Jesmo li stalno kao iskreni bili i pravični mi? Jer, eto, samo da vratim kratko, a neću puno. Kad kažemo mi smo slobodarski narod, mi smo izgubili toliko žrtava u Prvom svetskom ratu i tako dalje, to je nasljeđe sa te jedne Jugoslavije, Srbije, Jugoslavije i tako dalje. Jesmo li malo pokvarili svoju sliku, bez obzira na iskrenost, u svim ovim dešavanjima u poslednjih 20-30. Mislite na ratove 90-ih? Pa naravno da nema nevinih. I ja sam tu da svako odgovara za svoje greške. Ne mislim samo mi, mislim apsolutno narodi u okruženju, ali i mi sa njima. Za tango je potrebno dvoje, pa tako i za rat je potrebno dvoje. Ali smatram da svako treba da bude odgovoran za ono što je uradio. Srbija je i priznala svoje greške i javno i komšijama, ali mi nekako nismo dobili to priznanje po principu reciprociteta. Mi sad vidimo da se recimo o Jasenovcu, koje je najveće stradalničko mesto ne samo Srba, već i Roma, i Jevreja, i antikomunista, ali Srbi su najviše postradili. Vidimo da se o njemu govori kao nekom mitu. I to je nešto što ponižava, što otvara nove rane. A mogu da vam kažem nešto? Naš istoričar, gospodin Ristić, je rekao da u Srbiji ne postoji doktorski rad na temu Jasenovca. U Srbiji, kao takvoj koja traži priznanje, svega toga ne postoji. Postoji jedna kultura zaborava, tako da ako mi nekako ne napravimo nešto što je činjenično stanje, odnosno na neke strašne stvari koje se desilo u istoriji, kako očekujemo drugo? Slažem se, kod nas postoje, nažalost, kultura zaborava. Srbi su narod koji brzo zaboravlja svoje žrtve i mislim da to treba da bude ispravljeno. Ne da bismo širili mržnju, jer ja sam neko koji je zaista pacifista i smatra da treba graditi mostove, ne da ih rušimo, ali treba znati svoju istoriju, treba znati koje su nam žrtve, treba znati ko se borio za nas, za našu slobodu, da nam se ne bi te lekcije dešavale. Dakle, da budemo malo mudar narod, da naučimo nešto iz prošlosti. I ono što se meni, recimo, ne dopada, to su neki ekstremi koje vidim od kako je krenuo rat u Ukrajini, a to je da smo ili za jednu ekstremnu stranu ili za drugu. Naša strana je sada takva da treba štititi interese Srbije. Imamo dva vitalna interesa. Prvi jeste, dakle, evrointegracija, a drugi jeste teritorijalni integritet, mislim, na Kosovo i Metohiju. I mi treba da se vodimo... Kako je naš odnos prema Rusiji? U kom smislu? U smislu nekog političkog, ideološkog, emotivnog, kako kažete, evrointegracije. To nekako određuje način razmišljanja naših gledalaca. Tako je, i vrednostni sistem. I kako ćete da radite i kako će plata da vam bude, što je jedno egzistencijalno pitanje. Pa ja taj odnos prema Rusiji i prema Zapadu vidim ovako. Znači, srce nam je na istoku,
a racio nam je na zapadu. I vidite da smo nekako pocepanog identiteta. To je lepo govorio Huntington. Mi smo, dakle, pocepane države u smislu da nam je vrednostni sistem pocepan, da smo niti tamo, niti vamo, a i naša pozicija je tako. Mi smo zapravo jedan graničarski narod koji je delio istočno od zapadnog rimskog carstva, a sličnu sudbinu u geopolitičkom položaju ima i Ukrajina. To je još Mackinder u geopolitičkom smislu reči rekao da upravo Ukrajina je ono što se naziva Heartlandom, srcem sveta. A ko gospodari srcem sveta, gospodari svetom i istočnom Evropom. Biće interesantno šta će se dešavati u budućnosti na tom međunarodnom političkom planu, ali ja smatram da mi tu treba da čekamo, da gledamo, sad je bitan tajming u politici. Kada ćete, šta ćete uraditi? I nema trajnih neprijateljstava i prijateljstava, ima samo trajnih interesa. Nažalost, to je politika. Nema emocije, ideologije, ima samo politika. Nažalost, to je politika. A opet, kako da vam kažem, mi imamo, osim interesa, malo i tog srca, malo i tog duha, pa nije lako. Ja kao običan građanin, da ne ulazim u politiku, moram da vam kažem da kada bi birao sistem vrednosti, ja bi uzor nešto od jednog i nešto od drugog. Slažem se sa vama. Mislim da je istina na sredini. Slažem se sa vama i to većina ljudi misli, ali oni nam velike politike savremenih dešavanja to vam ne dozvoljavaju. Zato što više apsolutni suverenitet ne postoji. Ne postoji. Nažalost, to smo videli i na pitanju Švedske i Finske. Pa zamislite Švedska, zemlja koja je 200 godina neutralna. I ona je toliko uspešna zato što nije ratovala. Da oni odlučuju prosto da se priklone nekom carstvu. Dakle, mnogo se toga menja, mnogo se brzo menja. Ajmo o toj situaciji koja nas takođe brine, a to je da je to najbliža situacija koja može da nekako bukne u neke neželjene incidente. Tako je. Dve zemlje hoće da uđu u NATO. Rusija kaže da je to opasno po ovaj trenutak svetske politike. I jedini koji u ovom trenutku, ali da se ne zanosimo idealima, razmišlja prvo o sebi po drugima, je predsjednik Erdogan koji kaže i stavlja veto, kaže to ne može. Ali ne zbog toga što neće da to možda postoji neki backspace koji o tome govori, ali prvenstveno zbog odnosa sa ove dve zemlje, a njihovo prisutstvo u NATO mu govori nešto drugo. To je vrlo interesantno. Pozicija Turske. Dakle, Erdogan je vrlo lukav političar koji, rekla bih, u ovoj situaciji pokušava da izvuče ono što je najbolje za svoju zemlju. I to je potpuno prirodno i normalno. Dakle, nije prvi put da Turska zateže odnose u NATO. Ona je i dalje stavljala ranije veto oko izbora generalnog sekretara, ali sve želeći da dobije što više za sebe. Trgovina. Pa trgovina, to je jedna tipična trgovina, a Turci su poznati kao odlični trgovci i to je nekako prirodna situacija. Tako smo nešto nasledili. Pa mislim da je trebalo bolje da naučimo tu trgovinu od Turaka, ali ajde, možda nikad nije kasno. Šta zapravo sad Turska želi? Ona se postavlja kao most između istoka i zapada. Zašto je Turska bitna Evropskoj uniji? Između ostalog i zbog migrantske krize. I zbog vojne sile. Ima veliku pešadiju, jednu od najmoćnijih u NATO-u. Međutim, šta se dešavalo? Turska je kupila, da vas podsjetim, protivvazdušni sistem odbrane S-400 od Rusije. I tu je pala u nemilost Amerikanaca i nekih drugih saveznika. Sada Turska pokušava da ispregovara da se skinu te sankcije na oružje, da ona možda izdejstvuje avione borbene F-16, jer vidite da se svi nenormalno naoružavaju. I to je jedan indikator da nam preti nešto u budućnosti što neće biti dobro. Opet, Turska kaže sledeće. Mi ne želimo da uđu Finska i Švedska u NATO, jer su to zemlje koje podržavaju terorizam. On tu misli na Kurde, pre svega na PKK, koja jeste... A i da pitam, koliko kurdsko pitanje može ovoga trenutka da isplovi na površinu? Pa Kurdi su uvek problem za Tursku. Tamo je najveća, da kažemo, zajednica Kurda na svetu u Turskoj državi i to je sukob koji traje decenijama i koji se nikad neće razrešiti. Ali tu je Turska mnogo dominantnija i ona zamera Švedskoj i Finskoj. Prvo, što nisu želela da isporuče teroriste. Negde oko 40-ak je tražila ukupno kad se gleda iza obe zemlje. 30 i nešto. A s druge strane, zato što su Švedska i Finska finansijski podržavale Kurde u Siriji. Dakle, mnogo toga je ušlo u tu priču. E sad, Turska je u vrlo dobrim odnosima i sa Rusijom i sa Ukrajinom, na različite načine. Pre svega... Kad ste veliki, možete.
Pa možete, i ovo je dobra pozicija sada za Tursku, da pokaže da ona nije više samo regionalna, već i respektabilna međunarodna sila, a Turska to i jeste bila u istoriji više puta. Sa Rusijom ima specifične odnose koji su, možemo reći, interpersonalnog karaktera, jer Erdogan sigurno sam neće zaboraviti Putinu to što ga je upozorio na onaj državni udar, ako se sećate, 2016. godine. Međutim, da u politici nemate... Ja sam teo da pitam, nastavit ćete to, nemojte zaboraviti. Je li može to da se zaboravi u odnosima sa Amerikom? Na koga mislite? Erdogan, Amerika i tako dalje. Naravno da može, zato što je u politici sve moguće. Pa mi imamo jedan vrlo ružan naziv za politiku kad pričamo u Srbiji. Kažemo da je nemoralna žena. Ja bih rekla da ne samo nemoralna... Krivina se zove na stranom jeziku. Da, ne bih samo rekla nemoralna žena, nego i nemoralan muškarac. Zato što je to više... Da se vratimo na početak naše priče. To je ipak muška delatnost, pa bih možda tako i nazvala. Neće zaboraviti Putinu upozorenje? Koji je signalizirao Erdoganu da će biti pokušaj državnog udara i tomu Erdogan neće zaboraviti. Ali pre toga je bilo isto nešto u njihovim odnosima specifično. Sećate se kada su Turci oborili ruski borbeni avion. Naravno, Rusija je zategla ekonomske odnose sa Turskom, a oni su inače jako bitni. I samo posle par meseci Erdogan išao da se izvinjava Rusiji. I onda su opet veliki prijatelji. E sad opet da kažem, ta relacija Turske i Ukrajine, interesantna, tatarsko pitanje, dakle, krimskih Tatara za Tursku je vrlo bitno, jer ih ona percipira kao svojima. I malo se zna da je Turska uložila najveću svotu novca, da je najveći strani ulagač u Kijevskoj oblasti, uopšte u Ukrajini, uložila oko 4 milijarde dolara. Tako da Turska obezbeđuje i oružjem Ukrajinu, tu je Bajraktar, dakle, bespilotne letelice, tu su brodovi koje će ona obezbediti i jeste obezbedila Ukrajini. Tako da Turska igra na sve moguće strane. Iako razmišljamo tako da igra na sve moguće strane, prvo je Švedskoj i Finskoj rečeno da apsolutno nemaju potrebe da dolaze na pregovore. Opet sada vidimo da će pregovora biti. Koliko je realno da Turska ipak, ako je se dozvoli, a poslije ću da pitam za ovo talasanje u Mediteranu, ako je se dozvoli da i nabavi te avione koje treba da nabavi, raketne sisteme, da ona ipak pristane na ulazak Švedske. Ja mislim da će pristati. To mi govori jedna situacija iz prošlosti, kada je Turska 80. godina prihvatila bespogovorno ulazak Grčke ponovo u NATO. Jer nakon okupacije Kipra, Grčka se povukla, pa je onda ponovo aplicirala i tada su izvršili, dakle, saveznici iz NATO-a pritisak na Tursku i ona je, ako je Grčku mogla da primi, ja znamo da su oni zakleti neprijatelji, ja mislim da će ovo ići lakše, ali će Turska svakako nešto dobiti. Ona će istrgovati u ovoj poziciji da dobije nešto što njoj treba, da li da se skinu te sankcije na oružanje, da li da dobije možda više novca za migrante koja drži, ali mislim da će... Znači, ideologije nema. Ideologija je jedna romantičarska, lepa kategorija koja je prevaziđena... Koja se pripisuje mekim muškarcima. Pa sad, znate šta? Ne bih rekla tako. Pazite, najveći ideolozi, na primjer Stalin, Hitler, pa možda su oni bili meki u tom psihološkom smislu reči, da, a nadomešćivali to silom, ali ideologija je vrlo opasna stvar. Izbacili ste najjaču kartu na sto, tako da ja ću da se povučem, ali ću reći prvo tome, šta onda ostaje Rusiji? Šta onda ostaje Rusiji ako se ipak svi usaglase da Švedska i Finska idu u NATO? Ne verujem da će Rusija sada povesti neke konvencionalne ratove protiv Finske i Švedske. I jedna vrlo bitna rečenica tu postoji koja je izrečena od strane gospodina Putina, a to je da će oni smatrati da su u opasnosti ukoliko Švedska i Finska budu dozvolile da se na njihovoj teritoriji raspoređuje strateško oružje. Dakle, vrlo je bitno ako uđu u NATO da to ne rade, jer će postati prve mete Rusiji, ne samo Rusiji, nego u sukobu istoka i zapada. Ali ulazak u NATO ne znači odlazak na Euroviziju, nego mislim... Pa ja se nadam da sledeće godine pobednik Eurovizije neće biti Finska ili Švedska. Znate, sve sam vam rekla. Jasno. Sve sam vam rekla, ali činjenica je da će, sigurno sam, Rusija kao velika sila, kao ozbiljna sila, kao nuklearna sila, kazniti Švedsku i Finsku za njihov ulazak u NATO. E sad, da bismo znali zašto i one ulaze u NATO, malo moramo da budemo i u tuđim cipelama i da analiziramo. Vidite, Finska je imala taj zimski rat sa Rusijom 39-40, izgubili 11% teritorije. Ali nakon toga oni su sklopili ugovor o prijateljstvu 50. neke godine, gde je on garantovao da ni jedna, ni druga zemlja neće ulaziti u saveze koji bi bili protiv jedni drugih. Kad se raspao Sovjetski savez, to se malo više promenilo. A što se tiče Švedske, ona je zaista
ulaskom u NATO menja potpuno, da kažemo, tu geopolitičku sliku i tu imate ono ostrvo Gotland, koje je vrlo bitno ne samo za Švedsku, već i za NATO i za Rusiju, jer ko kontroliše Gotland, on kontroliše Baltik. I tu vidimo da se ostrvo već militarizuje, što ranije nije bilo karakteristično. I to se desilo posle onih situacija u Gruziji, Ukrajini. Šta možemo da konstatujemo, Boško? Sistem deluje po principu spojenih sudova, međunarodni sistem. Ja često kažem onu rečenicu iz Hemingwaya knjige Za kim zvona zvone, čovek nije ostrvo sam po sebi, on je deo jedne celine. Tako i država nije sama po sebi. Svi smo mi povezani i nesreća koja prati jedne, nažalost, preliva se mnogo brže i na drugi. Da. Kad sam rekao talasanje u Mediteranu, a i kad govorite o neodgovornim izjavama predsednika velikih država i onih manjih i zastupnika nekih ideologija, je li ova izjava predsednika Erdogana na konto premijera Grčke dobar politički potez i šta to može da govori? A rekli ste malo pre istorijski, nekako kao rogovi u vreći. Da, da, pa naravno svako ima svog protivnika, da ne kažem neprijatelja. Uvek postoji kriza među državama koje imaju nerazrešene konflikte, kao što je između Turske i Grčke. Onda, kada dodate na to još neke finansijske interese, energetske interese, mi znamo da sada u Mediteranu se potencijalno mogu naći neka nova nalazišta koja će biti u koristi jednoj ili drugoj zemlji. Sve to može biti veoma opasno. A kažem vam, svet je ušao u jednu histeriju, nenormalnu situaciju, gde vi kad posmatrate sa strane, vidite da su i propagande i jednih i drugih toliko jake da jedino što može da nas spasi u ovom svetu, aj sad malo da pričam kao profesor, jeste kritičko mišljenje. Dakle, ali postoji li ono? Pa da biste imali kritičko mišljenje, morate da imate znanje i obrazovanje i morate da budete jedan, morate suštinski da budete dobar čovek. Sad ovo, već što sam rekla, dobar čovek, to ne ulazi uopšte u domen. Već je apostrofilo ovo moje pitanje, da li postoji kritičko mišljenje? Ja verujem da postoji i zato su nam bitni ljudi koji su, dakle, iz sveta nauke. Zašto kažem nauke? Ne zato što ja dolazim iz tog sveta, nego zato što nauka po prirodi stvari mora da je objektivna. I nauka mora da da određenu predikciju šta će se desiti vrlo objektivno, zato što ne sme da veri ni po babu ni po stričevima. Ali znate šta je problem? Što je nauka često sluškinja politike. I tu moramo da nađemo ljudi koji će biti dovoljno karakterni, obrazovani, stručni, naglašavam stručni, da predvide neku situaciju, da analiziraju određenu situaciju. A što se tiče tih budućih odnosa Turske, Grčke, to će biti uvek na ivici incidenta gde smo videli da je i migrantska kriza dolila ulje na vatru. Ono što mene jako kao čoveka pogađa jeste da mi smo, znate, malo evropocentrični. Evropljani su vrlo sebični kada govorimo o tome. Pa, iako saosećam sa Ukrajincima, to nije jedini rat koji se vodi. Pa šta je sa decom u Jemenu? Hoće neko da kaže da i tamo stradaju deca, jer mi ih njih žao. Ali ono što me jako brine, a što će se vrlo brzo desiti, to je da će siromašni i gladni narodi Afrike krenuti ka Evropi. Jer Afrika je u velikoj zavisnosti, kada je reč o hrani, to je sad novo pitanje, Boško, od Rusije i Ukrajine. I gde će oni krenuti? Sigurno neće krenuti ka Americi, jer postoji jedna velika barijera, to je Okean. Oni će krenuti ka Evropi i mi ćemo se suočiti sa grupama, sa masom gladnog naroda koji dolazi iz afričkih zemalja. Tako da oni koji žele da prodube sukob u Ukrajini, nije bitno da li su na ruskoj ili na ukrajinskoj strani, oni ne misle dobro svetskom miru i svetskom poretku. I evo, sad vi sve to znate. I vi ste profesor. Pa, nažalost, znam. Bolje da ne znate neke stvari. Ne, dobro, dobro, dobro. I sad sve to znaju političari, ali ovo je stvarno ono jedno pitanje dečaka koji sad gleda televiziju. I kažu, evo sad to znaju svi političari koji su na čelu i koji treba da budu odgovorni prema svom narodu i prema zemljama koje vode i tako dalje. I bez obzira neke više politike, ako naprave predviđenje šta može da se desi, gde je tu kritičko mišljenje da kaže, sad ćemo ovo da zaustavimo po bilo koju cenu? Pa nema ga. Vidite da neko ko je pokušao da skrene pažnju, da upali tu crvenu sijalicu, bio je Kissinger.
i on je sad naišao na salvu različitih uvreda i prosto na vrlo negativne komentare onih koji bi želeli da komuniciraju jezikom sile. A ja verujem, a to se pokazalo u istoriji, da sve što se gradi na sili, ili da budem preciznije, na nasilju, dugoročno nema dobre rezultate. Dakle, mnogo je bolje dogovarati se sa nekim, uvažavati ga, pregovarati i zarad ne samo opšteg, nego i individualnog dobra, rešiti taj sukob. Jer ako znamo da je inflacija najveća, da raste i da će biti najveća posle Drugog svetskog rata, ako vidimo da nam pada životni standard svima, pre svega zbog rata u Ukrajini, pa mislim, koja je poenta? Hoćemo se na kraju svi poubijati da bi neko ostvario Pirovu pobedu. Jasno. A ulozi su veliki i jedna i druga strana neće da se povuku, zato što znaju da ovo ulog za nešto novo, borba za nešto novo što nam slede, to je taj novi svetski poredak. Da. I u tom novom svetskom poretku se nadam da će doći do neke ideje da... Samo da vratim, jer nekako ima ona stara kadija te tuži, kadija ti sudi i tako dalje, a nekako izgleda da je glavni svetski sudi u ovom trenutku i stalno se vraćam na to, jako klijent se gledaš jednu zemlju, pa poslednji Apač, pa tako dalje, nego koji je pobio 130 miliona indijanaca u Americi. I to nije genocid i tome se ne sudi, a sudi se ovde po pitanju nekih drugih stvari. Ali o tom potom. Ono što hoću da vas pitam je samo šta nama ovde u ovom balkanskom loncu, kakva su vaša predviđanja i da li ćemo biti dovoljno pametni da se ne upustimo u bezglave igre i glupe? Još jedno filozofsko pitanje. Pa jest. Sve su filozofska pitanja vezana za Balkan. Nažalost, mi smo u fokusu velikih sila, a to se pokazalo da nikad nije dobro. Kad smo u njihovom fokusu, uvek se desi neki problem. Pa jeste, tako je. Bili smo i u fokusu sada u Davosu. Vidim da su pričali o Zapadnom Balkanu sa fokusom na Bosnu i Hercegovinu, koja, kako ja vidim Bosnu i Hercegovinu, vidim je kao, znate, onu vodu samo što ne proključa. Pa neko smanji ili pojača ringlu i onda to tenzije padaju ili se dižu. Da, da. Bavit će se nama svakako, pogotovo će se baviti Srbijom, jer mi spadamo u te neintegrisane teritorije. Zašto, na primjer, Zapad hoće da ima jasnu kartu ko je sa njima, ko nije? Pa zato što ne žele nikakve iznenađenje. Zato što žele da znaju da ako dođu do neke krize, na koga i kako i šta mogu da računaju. Ali mnogo je skupa ta igranka za nas. Postoje dve osetljive tačke ovde na Zapadnom Balkanu koje bi nas mogle potrefiti. Prva jeste Kosovo i Metohija i vidimo da tu postoje jedna velika ofanziva za priznavanje ove takozvane države u mnogim međunarodnim organizacijama, ali vidimo jedan isto dobar proces koji se tiče nas, a to je da su mnoge države otpriznale Kosovo i Metohiju. Dakle, igra nije završena. Igra nije završena zato što imate... Da mnoge države nisu priznale. Da nisu priznale, ali da mnoge vraćaju priznanje. I to je ono što je dobro za našu diplomatiju i zaista treba pohvaliti to što smo proteklih nekoliko godina i sada uradili. Međutim, sa druge strane, tu je pitanje Bosne i Hercegovine, prokletstvo, rekla bih, malih razlika. I ukoliko bi neko želao da napravi problem, mogao bi da ide na te dve karte. Ali ja opet kažem, slušam dosta, znači, putovala sam u poslednje vreme i razgovaram sa raznim ljudima i najviše o ratu pričaju oni koji ga nisu imali na svojoj teritoriji. Mi na Balkanu znamo šta su ratovi. I ja ne znam da li ovde postoji bilo jedan zdravorazumski čovek koji bi rekao hajde da ratujemo. Dakle, ratovi nisu dobri, bolje pregovarati 30 godine nego voditi rat 3 dana. I zato neke usijane glave treba pokušati da smirimo, ali ovo je i dobra prilika da pojedini političari, pogotovo oni koji su ekstremistički nastrojeni, izvuku što više moguće za sebe. I tu nekako po pravilu Srbija se stavlja u koš sa lošim momcima. Dakle, koriste svaku situaciju da nekako Srbiju prikažu u lošem svetlu. Međutim, znate, i mi konja za trku imamo, i mi se ne damo, i mi radimo. I ono na šta možemo da se oslonimo, to je diplomatija i još jedna stvar. Srbija je bitna za ovaj region. Prvo što Srbija ima resurse, a to je hrana.
Sad malo zvuči čudno. Sad ćemo da pričamo sa, ja zovem sa profesorom Nedeljkom Todorovićem, kažu sušno leto koje je moguće da napravi i neke druge, ali evo da računamo da imamo dovoljno. Znači imamo hranu gde možemo da budemo od koristi našim susedima. I Srbija je to pokazala recimo i u kontekstu ove COVID pandemije, kada smo pomagali našim susedima i davali smo tada i hranu koja je bila u deficitu i vakcine i sve što je trebalo. Znači mi možemo da računamo na tu vrstu našeg uticaja i da kažem dobronamerne politike. Tako da nekada je mnogo bolje osloniti se na komšiju nego li na nekog daljeg rođaka, jer to smo videli u vreme pandemije da Evropska unija nije baš nešto bila toliko demokratska, kad su otimali jedni drugima, sećate se respiratore, kada smo videli šta u pravom smislu reči znači ona stara izreka čovek je čoveku vuk. Dakle, ja bih rekla država je državi vuk, odnosno neprijatelj. A tu je Srbija pokazala da u regionu ovaj može da bude prijatelj i da može da se na nju računa. I evo sad i ta inicijativa Otvoreni Balkan. Pa zašto da ne? I to je nešto što može da nas povezuje. Jer ja sam uvek za stvaranje, za pravljanje mostova među svojim susedima. Ja sam za to da imamo što više ovakvih razgovora. Sa druge strane, računamo na to da će pametni pobediti ove ishitrene i oni sa dobrom ideologijom, kvalitetnim sredinima. Boško, nadam se, ali ne bi toliko bilo optimistično. Znate, ja... Nemojte tako. Dajte da sad pred vikend završimo da budemo optimisti. Kažem, što više godine idu, ja sam sve više antropološki pesimista. Kad sam bila mlađa, bila sam antropološki optimista, ali ajde... Znači, tek dve godine ste antropološki pesimista. Hvala, Boško, shvatit ću ovo kao kompliment. Tako je. Ajde da se nadamo, da nada poslednje umire i da se nadamo da će razum preovladati i da jednostavno uništenje drugog, pazite, baš koristim tendenciozno tu reč, uništenje drugog je Pirova pobeda u savremenom svetu. Jednostavno, mi smo osuđeni jedni na druge i volio bih da velike sile malo više poštuju jedne druge, da više osluškuju i da ne idu na Pirovu pobedu, već na saradnju i neku vrstu kompromisa. Eto, da završimo pozitivno, da ne bude ono sve negativno i mračno. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Nadam se da ćemo imati mnogo pozitivnijih stvari o kojima možemo da pričamo i da raščlanjujemo šta nas čeka. Sa ovom situacijom samo možemo da se nadamo i da težimo da nekako svoju ideju sprovedemo na najbolji mogući način. Da budemo mudri. Da ne budemo ni previše hrabri, ni previše servilni, samo da budemo mudri. To je nešto što Srbija treba sada da forsira. To je ta neka nova ideologija, ali često znamo da iznenadimo kao ovaj MVP. Ajde da iznenadimo i sebe. Ajde. Idemo dalje. Hvala vam puno. Hvala vama.